Debitovao si u derbiju, igrao i prošlu utakmicu. Marko dozira, s obzirom da si mlad igrač, tako da, da te ne umori mnogo, ali si odigrao dobro. Ja, hvala na tome. Pa ja sam zadovoljan sa minutažom. Koliko sam mogao da iznesem teret, to sam učinio. Kao što sam neka povreda učinila svoje, možda bih bio i spremniji i mogao možda 90 minuta da odigram. Ali sve u svemu zadovoljan sam. Koliko je taj derbi ojačao sve vas? Ja sam pitao Marka kako je sad u slačionici pred ovu utakmicu, nezgodnu utakmicu u Prahovu. Jeste, jeste, ali derbi je puno značio jer smo dobili pre svega. I sada, na, kako da kažem, ta euforija nas nosi u Prahovu i mislim da možemo dobiti i taj meč.